One pletu i rukama i srcem i svoj dar dele sa drugima. Inicijativa Pletenje srcem nastala je kao odgovor na izbjegličku krizu 2015. godine, oko koje se okupila grupa mladih žena zainteresovanih da daju svoj doprinos u pomoći izbjeglicama. Misija humanosti traje i danas, ali se krug onih kojima pomažu proširio. Sa nama su Marina Nikolić i Jelena Janjić iz organizacije Pletenje srcem i evo, kao što vidite, kao što one pletu tamo, pokušat ću ja da pletem ovdje. Sad sam već zaboravio šta su mi pokazale malo pre. Da, opet sam se zbunio. Idemo, dakle, prvi korak. Prvi korak. Namotamo. Namotamo. Jeste. Dobro. Držimo do dva prsta do rada. Dobro. Namaknemo. Namaknemo od sebe. Držimo ova dva dole. Namaknemo od sebe. Odozdo na gore. Kukica kao unutra. Aha, i provučemo. I to je to. Evo ga. To je to. Tako napravila pravimo sam prvu petlju. Lančić. Petlja ili petlja? Petlja. Dobro. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama i što govorite za Probudi se i što ste nam doneli ovdje mnogo nečeg lepog i što se mene tiče, ja sam našao već svoje omiljeno, a to je ovčica Šone. Oni koji su nas proteklih godina pratili, mogli su, setit će se da smo mi puštali upravo i ovoj crtać ovčicu Šoneta. Pa odakle, dakle, ideja da krenete? Šta je bio povod? Ja sam rekao da je to bilo negdje 2015. kao izbjeglice. Jeste, krajem 2015. kada su izbjeglice krenule da dolaze u Srbiju, grupa žena je se okupila da pomogne njima da se snađu, da prikupi odeću, obuću, neke te viškove koje imamo kuće ćebad. A onda smo rešili da se organizujemo i putem kraftizma, to je angažovane kreativnosti, gdje ćemo da radimo nešto kreativno i isto vrijeme da pomažemo drugima. Mm-hmm, ispalo mi opet ovo. Polako. Imam malu tremu, pošto svaki put kad krenem, ona me pohvale ovdje, kaže super, ti ide i ja već... ide super, ali treba vrijeme da se radi i priča usput. Pa to, ja mislim da neću moći da se koncentrišem na obe stvari odjednom. gdje držite radionice, ali tako? Jeste, jednomjesečno se okupljamo u kafiću Zvuci srce, koji angažuje mlade sa smetnjama u razvoju. Mm-hmm. Trudimo se da uvek radimo stvari i da budemo u prostoru koji je na neki način socijalno angažovan. I koliko njima znače ove radionice? Koje sve u stvari, ko sve dolazi na te radionice kod vas? Na radionice dolaze sve generacije, od mlađih do starijih. Mlađa generacija u ovom trenutku malo je popularno da kažem da se relaksira na ovaj način putem pletenja i heklanja, tako da dolazi mlađa generacija da nauče. Starije generacije već uvek uveliko to znaju i rade već jako dugo. Trudimo se da očuvamo ovaj zanat od izumiranja. Mm-hmm. Sve ovo što pravite uglavnom ide u humanitarne, ni uglavnom, nego zapravo ide u humanitarne. Sve ide u humanitarne svrhe. Jeste, mi tokom godine, pošto jako volimo da heklamo i pletemo, radimo to u naše slobodno vrijeme i kod kuće. Sve što skupimo tokom godine, mi doniramo na kraju godine raznim institucijama i tako da kažem smo i kreativni i humani u isto vrijeme. Mm-hmm. Razne organizacije su uključene, dakle, u ovo. Međutim, koliko kada pravite te radionice? Evo, ja znam, meni su pričali roditelji da nekada su u školama imali i pletenje, i šivenje, poslove koje su, da kažemo, neki kućni, domaćinski poslovi. Jeste. Koliko ima zainteresovanih sada? Koliko su ljudi pojavi i kako teku te radionice? Jel idu ovoliko sporo koliko ide i meni ili... Ne, nekom ide brže, nekom sporije, ali na kraju svima ide brzo, zato što se savlada veština, vežba se, radi se. Mm-hmm. 82. godine je bila zadnja godina kada smo imali domaćinstvo u osnovnoj školi, kada je se učilo tkanje i pletenje. Posle toga su ukinuli taj predmet, tako da je taj zanat polako krenuo da kažem, usporava i da izumire, ali postoji puno žena koje ga održavaju živim, koriste ga, ne samo da kažem da nešto napravi prodaj, nego i da poklone i da doniraju ovako u humanitarne svrhe, tako da ovako ga držimo živim, jer to je ipak deo naše tradicije, naše kulture i treba da ostane među nama. Sad, da li u vidu neke, da kažem, sutra profita ili samo neke relaksacije, jako je bitno, to je stvar koja je povezivala nekada ljude, žene su sedele kući nakon svojih poslova na njivi i plele džempere, čarape za svoje članove porodice. Ja moram da kažem da sam ja trenutno jako ponosan na sebe. I mada, ne mogu da se koncentrišem na obe ruke odjednom, tako da moram pojedinačno da radim namotam oko prsta.
i onda dok se koncentrišem da prebacim ove prste ovdje i tako dalje. Jel neke generacije možete da kažete da dolaze mlađi ili stariji ili... Dolaze i mlađi, stariji, evo je, ja možda da čak predstavnik neke srednje generacije. Jeste, dolaze i mlađi i stariji. Imali smo par puta da držimo časove na engleskom, zato što ima zainteresovanih, pa je, može. Sad nam se javljaju i neki Rusi, tako da oni već znaju, oni su baš maheri, barem oni koji su dolazili kod nas. Imamo sad jednog sjajnog dečaka, je li tako? Jeste. E, to sam te, da. Dečaci su mnogo, oni su verovatno više u sadašnjem trenutku i mnogo im brže nekako ide, jer... Što se vidi iz priloženog. Da, što se vidi. Da, to je tako. Dobro. Znači, krenem pa zaboravim, dobro. A ne, ali zaista sjajno ide, ali neko ne može čak ni da drži heklicu kako treba. Kad tek počinje, tako da zapravo stvarno ti ide odlično. Stvarno je sjajno. Super, pa onda smo rešili stvar. Znači, ja se prebacujem, ono... Verujem da ovo mnogo znači čak i nekada za umirivanje. Za početak meni sad trenutno baš i ne. Kako ne? Evo, nedavno sam pustovo ovunu, pa ovaj... E, pa znaš to mi nije išlo baš najbolje, ali sam se snašao do kraja. Uhvatio sam, što se kaže, ritam. Kada su ruke zauzete, onda mozak ne može da se fokusira na sve što ga brine. Mm-hmm. Onda je prosto fokusira na to što ruke rade i tada se relaksiramo i opuštamo. Da, zbog toga ja svaki put zaboravim da treba da vam postavim novo pitanje. Evo, rekli ste da se najčešće okupljate u kafiću Zvuci srca i tamo kada se napravi sve ovo, kada sve to ispletete ili isheklate. Isheklate, jes, da. Kako onda sve to odlazi u humanitarne svrhe? U decembru raspoređujemo na institucije. Svratište za decu svake godine sprema 500 paketića za decu iz svratišta, tako da kapi idu paketiće. Onda lica koja nemaju gde da stanuju, koja se nalaze u Kumodraškoj u domu za beskućnike, za njih isto ostavljamo jednu količinu kapa. Razni domovi za decu, samohrane majke, sigurne kuće. Ima puno, puno mesta gde znači neki ovako sitan poklon i sitna pažnja pred novu godinu. Mm-hmm. Mada učestvovali smo i u regionalnim projektima, radili smo neke rukave za osobe koje pate od demencije. Mm-hmm. Organizatori su bili iz Zagreba, ali mi smo napravili svoju količinu i udružili se, tako da to je baš bilo jedno sjajno. Tu je potpuna sloboda u kreativnosti na koji način ćete rukav napraviti, njima to pomaže da se smiruju, osjećaju se sigurno sa tim rukavom. E pa hvala vam mnogo za sve što radite i što održavate tradiciju i hvala vam mnogo što ste mene naučili ovaj početak. Posle ćemo pokušati da idemo i dalje od ovoga. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vaše vreme i kao što sam rekao što pomažete svima da em opstane pletenje, em da pomogne upravo to da se skupe sredstva i da se doniraju onima kojima je to potrebno. Dakle, ovog jutra Marina Nikolić i Jelena Janjić bile su naše gošće.